Znaš koga, koga ćeš da pucaš kao zapeta puška? Ne, sve redom, samo da nekako. Evo, kaže ona u nju. E, to mi je stara druga nekako. Istina, istina. Šalim se. Neću da pucam, raspoložena sam, sve mi je super. Vidjet ću, kako bude bit će. Znaš koga ćeš sad upoznati? Sad ćeš upravo upoznati onu devojku koju smo ti pričali da je tvoja kopija. Upoznala sam se već kad sam stigla. Neža. Šta misliš o njoj? Ne? Pa ne. Ne mislim trenutno ništa jer je ne poznajem još kako treba. To je ovako na prvi pogled simpatično. A ona druga devojka, si upoznala nju, ona Anđela Ilić, što ti se sviđa njeni izgled? Nisam, upoznat ću sutra s njima vremena. Sa kime ćeš biti u sobi? Ja bih voljela da budem sama. Sama? Da, da mogu da odmorim posljednja 24 časa. Lepo, da ležim. Idem malo na Instagramu, malo na Facebooku, malo na WhatsAppu, Viberu, gledam TV. Okupam se zaštiti, malo pornići, nećeš biti tamo. Nećeš da gledati. E, si ponela neke igračke koje su ti potrebne da prebrodiš abstinenciju? Kako? Deluješ vatreno, Boga. Deluješ vatreno u krevet. Ne. Nisi? Ne, nisam ponela. Ne zanimam da nima ništa. Šta si radila, gdje se povredila? Nisam se povredila, radila sam neki tretman lica, pa mi je malo zelo potrebno. Ali to ću prekriti. Mislim da smo ti neki moment izgrizao. Nije. Hoće doći da... Znaš da je Sneža ovo što si upoznala, spalila lice u solariju? Pa ja nisam u solariju, ovo je normalno. Ovo je normalno odrebotina posle tog tretmana, samo treba par dana da se zmiri. Jesi spremna za obračunavanje sa starim zadrugarima? Da, ja sam trenutno zaživljena, pa nešto ne razmišljamo o njima. Ti si krenuo, snimit ću ti, posaču Jelena. Ne zanima me niko. Jesi čula informaciju da je Anđela Đuričić spavala sa Filipom Carom? Ne zanima me ni to. Pa šta te zanima? Pa zanima me šta će biti u budućnosti, šta će se događati u sezoni 6. Petica je završena, evo sada je zvanično. Ne pitam. Bila posljednja emisija Narod pita, vrlo da se nema interesovanje. Ne pitam. Sa tim učestnicima, stvarima koje ne radu svoju videla nekom bombi koji su onako fizički dobro. Kažem ti da sam zauzeta, imam ovdje ovaj put, tako da me ne zanima. Dobro, ako si zauzeta, ne znači da nemaš oči. Pa mislim da mi je ova savršen, tako da drugi ne mogu da upariraju, pa ne mogu da ih da prvi. Hoće ti biti on podrška, hoće dolaziti u emisiji? Pa ne znam, možda hoće, zavisi. Kako se budem ponašala? Znači, od sistematskog pregleda definitivno ste uplovili u ljubavnu. Da, tako je. Stvarno? Da. Šta ti je rekao? Pa ništa, podržavam što mi kaže. Je li imate neki dogovor šta smiješ da radi, šta ne smiješ? Pa trebam da radi, valjda sam ono što osjećam. Tako će od mene upoznati još bolje kada me bude gledao na redu. Znači, ispivati neke tajne koje su nešto loše što si radila slobodno vremena, da kažem. Pa nisam radila ništa loše, možda se pitati moju mamu kako je. Gde je mama? Ja sedim i mama se sakrila. Mama se sakrila. Gde je mama? Znači ne plaši se da će neko nešto da izjavi. Ma nema šta. To mogu biti sve samo laži. Možda ovaj Njeca nešto uradi protiv tebe. Evo, ti mi se baš gotivi. Pa nema šta da bude loše. Hoćeš spavati sa Necom u krevetu? Neću spavati sama. Stvari sa Necom mogu. Kako s njim, zašto s njim možeš? Pa zato, mislim da nema stvarnosti to meni. Aha. Ej, Neca mi je simpatičan. I sada kao ostali momci stvarno ne zanima me niko ovaj put, zaista. Ali nikad ne reci nikad. Dobro, Sanja, mi ti želimo sreću. Eto, i pratit ćemo te.